U prethodnih 7 dana saobraćajna policija oduzela 11 vozila od počinilaca težih prekršaja. Kako mediji prenose, najmlađi vozač kojem je oduzet automobil ima 17 godina i čak 18 registrovanih prekršaja. Kome policija oduzima automobil, da li i kako vozač može da vrati svoj automobil, o tome danas razgovaramo sa Milanom Božovićem, stručnjakom za bezbednost saobraćaja. Milane, dobar dan, dobrodošao u 150 minuta. Dobar dan, bolje vas našao. Ajde, kome se oduzima? Ima nekih 18 stavki, da ne bismo čitali svih 18, koga zanima može da pronađe na internetu. Tako, i to su oni najteži prekršaji. Ukoliko ste takvih prekršaja imali najmanje 2 puta u protekle 2 godine, i ako ste pravnosnažno osuđeni za te prekršaje ili priznali odgovornost, i načinite treći takav prekršaj, onda će vam biti oduzeto vozilo. Vozilo se oduzima privremeno, nije trajno. U predlogu zakona iz 2009. godine i u predlogu izmjena i dopuna iz 2018. godine se predlagalo na diskusiji stručne radne grupe da postoji trajno oduzimanje vozila. To nije usvojeno. Usvojeno je ovo da bude privremeno oduzimanje vozila. Što je možda i bolje rešenje zapravo. Jer vidi, materijalno gledano nije ni poenta da nekoga upropastiš, narodski rečeno, ali je poenta da ga iznerviraš do te granice da on shvati šta je uradio. Pa, ajde, o tome možemo da diskutujemo. To sam ja rekao. Da, suština jeste da postoji maltretiranje dovoljno da neko odustane od činjenja prekršaja. Znači, cilj je naterati nekoga na različite načine da on odustane od te svoje navike da čini prekršaj. Koliko može dugo da bude zadržano vozilo? Pa mislim da posle 2 godine zastareva prekršaj u prekršajnom postupku, tako da pretpostavljam da je to maksimum 2 godine. Ukoliko ranije završite proces, onda će ranije biti vraćan. E sad, to oko procesa je vrlo interesantna stvar. Ako sam dobro razumeo, možeš da se žališ na odluku, ali svaka žalba na odluku zapravo samo produžava vreme zadržavanja vozila. Produžava vreme zadržavanja vozila. Dakle, svako ima pravo u sudskom postupku da se žali, da predlaže neke dokaze, da se izvode određeni dokazi. Naravno, za to je potrebno određeno vreme. I sad vi možete da birate, hoćete se branite, pa onda izvodite dokaze, predlažete i tako dalje. Ili jednostavno dođete i kažete u redu je, kriv sam, dajte da to završimo. Potpišete svoju prihvatanje odgovornosti, oni vam u nekom narednom periodu vrate vozilo, napišu vam tamo kaznene poene, oduzmu vam vozačku dozvolu na neko vreme, izreknu vam sve one mere koje idu u skladu sa zakonom, ali vi onda u kraćem vremenskom periodu sebi vratite vozilo ili nekome čije je vozilo vratite vozilo. To je dobro pitanje. O tome se polemisalo i mnogo pre nego što je zapravo doneta ta odluka. Šta se dešava ako voziš tuđe vozilo? Isto je. Oduzima se vozilo koje... Ako nosiš tuđ pištolj, pa ti oni oduzmu taj tuđ pištolj, da li misliš da ne treba da ti ga oduzmu zato što je tuđ? Jednostavno, činiš zabranjenu radnju, ugrožavaš druge tuđe živote i njihovo zdravlje i njihovu imovinu i sa tim sredstvom ti činiš nešto što je zabranjeno. Šta radi čovjek čije auto? On ima pravo da se žali na to nešto? Pa on ima pravo da tuži ovoga u građanskom postupku, ovog koji je napravio problem i koji mu je zarobio auto. Dakle, mislim na vozača. Da. I da proba na taj način da dobije neko obeštećenje. Nema veze što vozilo nije registrovano. Znači, ja sad uzimam sebe kao primjer da bi lakše to objasnio, da ne bi nekog drugog stavio u taj koš. Dobro. Ja pozajmim auto od prijatelja i napravim prekršaj. Desi se da ga ponovim u nekom periodu. Tri teška prekršaja, ok. Navili smo ih, zaista postoji 18, evo pokazat ću vam jako na papiru. Mogu i da vam ih pročitam, ali ajte na kraju razgovora ću to da uradim. Ovo je lista od 18 prekršaja koji se računaju kao teški prekršaj i svaki od, evo ovo, odavde do ovde, to je sve lista prekršaja koji ulaze u te teške prekršaje zbog kojih se oduzima automobil. Napravim ta dva prekršaja, pardon, tri prekršaja, ponovim ih u nekom periodu i oni oduzmu auto od čoveka čiji auto. Tako je, sa tim vozilom sa kojim ste načinili prekršaj. Dobro. Pa vi onda objašnjavajte tome nekome. Pa se onda jurite sa njima, pa onda nemate samo problem zabrane upravljanja, novčane kazne, kaznenih poena, sudskog postupka, vašeg postupka, nego sad i njemu nekome, tome nekome treba da objasnite šta se tu dogodilo. Pa je pitanje da li će vam iko više dati vozilo. Znači, cilj je naterati nekoga
da se uozbilji o bezbednosti saobraćaja. Mi zaista imamo u odnosu na 2001. godinu drastično smanjenje broja poginulih na godišnjem nivou. Time nismo zadovoljni. Mislimo da može još. Neko nam kvari taj plan. Pa šta ćete da radite tome nekome ko vam kvari taj plan, pritom nije u pravu i pritom ugrožava i vašu imovinu i vaš život. Ali ako sam dobro razumeo, zapravo je ostavljena opcija da se vozilo oduzima trajno ili ne? Ne. Nije. Da, zato što sam iz tvojeg prethodnog izlaganja shvatio da možda postoji mogućnost da se zakonski odobri i trajno oduzimanje vozila. Ne. U prekršajima iz oblasti zakona o bezbednosti saobraćaja ne. U nekim drugim krivičnim delima to je druga tema. To je druga tema. Okej. Nema veze. Ajmo da pređemo na nešto što je takođe aktuelno. Ovo je naravno aktuelno, ali mislim da smo prešli. Potpuno je jasno. Na kraju krajeva plaćat ćete leasing ratu, plaćat ćete neke dažbine koje imate za automobil, on će stajati negde parkiran. U žici. Da, izgubit ćete više živaca i novca, ali i živaca između ostalog. Sezona motocikala, bicikala, trotineta je počela u februaru. Obično se očekuje krajem marta, pa možda čak i negde drugoj polovini aprila. Počelo je, koliko vidimo da su neke voćke procvetale već. Da, da, da. Tako da lepo je vreme, vidim da su oni izašli. Imaćemo se sutra baviti, inače, 150 minuta. Vidim da su oni izašli u saobraćaj. I sada je taj period kada mi treba da shvatimo, mi vozači putničkih automobila, da kažemo čekaj, sad imamo još i trotinete, bicikle i motocikle, obično u ovom zimskom periodu kada ih nemamo, pa i negde izgubite osjećaj za njih, izgubite i naviku. Njihova karakteristika je ta da kada ih pogledate u retrovizoru, oni su znatno manjih dimenzija nego što je to recimo kamion, autobus ili drugi putnički automobil. Tako da moguće da ne treba samo da preletimo pogledom preko retrovizora, zaista treba da se sad u ovom periodu udubimo i da znamo da je moguće da oni budu pristojni i negde da ih tražimo. S druge strane, dosta brzo menjaju način svog kretanja, pravac, smer, brzinu. I to je savjet za njih da ne treba to da rade. Oni sada, kao i skijaši, kada prvi spust u sezoni je najrizičniji za skijaša, jer pokušava da nadoknadi svih onih 7-8 meseci ili godinu dana koliko nije skijao. Kažu da se najčešće povrede javljaju baš u tom prvom spustu. Upravo u tom trenutku. Tako sada je situacija i sa motociklistima. Sa vozačima trotineta mislim da ne u toj meri i sa biciklistima mislim da ne u toj meri, ali sa motociklistima je sada ta situacija. Dakle, i njima treba skrenuti pažnju. Ajde, ljudi, polako, ima vremena. Mada, doduše, moraš da priznaš da vozači bicikala koji rade na dostavi, to je poprilično rizičan posao. To je poprilično rizičan posao zato što imaju neko vreme za koje moraju da urade dostavu. Zato što u tom nekom vremenu, da bi oni stigli to neko vreme, oni zaista čine prekršaje drastične. Mislim da je trka za zaradom, za prihodom mesečnim, a opet na račun ugrožavanja života i svog i tuđih. I imamo saobraćajne nezgode sa njima i zaista nešto što nismo videli od drugih biciklista, recimo, od njih možemo videti. Da, možda treba u zakonu uvrstiti da se oduzimaju i bicikli. Pa i bicikli i vozilo. Pa zato kažem, oduzme se na 2 godine, pa onda... Samo ne znam koliko će to da boli i koga. Pa ne, zavisi koji bicikl. Da će neko reći, evo, bicikl. Iskreno rečeno, vidio sam neke bicikle koji koštaju 1000 evra, ne da je u pitanju ovo. Mada doduše, ove električne bicikli uopšte nisu jeftini. Pa nisu jeftini, ali i to je vozilo također. Da, da. Trotineti su regulisani, rekao si, nema ih toliko. Ne znam samo što će se dogoditi kada nekome oduzme autobus, kamion ili tako nešto. To će biti, da, to će biti baš zanimljivo. I to isto može da se oduzme. Pa, to je isto vozilo. Isto vozilo. Nisam o tome razmišljao. Da, to će biti zanimljivo. Ali je tema za razmišljanje. Ništa, zvaćemo te onda ponovo u goste kad se to prvi put bude desilo, da vidimo kako je to bilo regulisano. Za sada 8 automobila, ako se ne varam. Za sada 8. Ne, evo, ispravljam iz režije. Sada je već 11. 11. Da. Zaista dobro rade. Dakle, pokazuje neki svoj rezultat, pokazuje neki svoj efekat. I da, to samo znači da ono na što se sumnjalo kada se pisala izmjene i dopune zakona, da je ta tema pogođena. Očekujem da će to da pada, da ide na dole. Mislim da će ljudi negde da se uozbilje pa da shvate da se niko tu ne šali, da jednostavno bolje da odustanu od takvog načina vožnje nego da trpe neko maltretiranje. Milane, hvala na gostovanju. Milan Božović, stručnjak za bezbednost u saobraćaju, bio naš gost.